Da bi rješavanje zadataka bilo lagano, morate da budete, ma ko to lagano? Ima bre. Dobro, znači, date su dve jednačine. One su simetrične. Pogledajte koeficijente. 2, 2, 3, 3, minus 16. Tako, 1, 1, minus 5, minus 5 i 8. Znači, ovo su simetrične kvadratne, to jest ne, izvinjam se, ne kvadratne, nego simetrične jednačine, polinomske. I sad, kako njih rešavamo? Znači, postoji tačno metod kako se oni rešavaju. Znači, uzmete ovaj srednji član, tako. I sad podelite se x na kvadrat, ok? Znači, 2x na kvadrat plus 3x minus 16. Plus 3 plus 2 kroz x na kvadrat je jednako 0. Ok? Znači, delili smo s x na kvadrat, delili smo sa x minus 16, opa, ovde 3 kroz x i 2 kroz x na kvadrat. Bolje da proverimo ranije, zato što ako proverimo kasnije i pogrešili smo, onda to može skupo da nas košta. Dobro, znači, kako se dalje sad ovo rešava? Znači, kad ste podelili sa srednjim članom, to jest sa srednjim monomom, doduše ne koristimo koeficijent, znači nego delimo samo sa znači moničnim monomom, to je ovaj x na kvadrat, srednji, i sad dobijete ovako neku jednačinu. E sad, 2 x na kvadrat plus 1 kroz x na kvadrat, znači izvučen 2, ok? Pa sad, imam 3 x plus 1 kroz x. Dobro, minus 16 jednako 0. Dobro, e sad vidite, uvedete smenu t. Znači, ovo je sad t. Zašto je to dobra smena? Kad kvadriram ovo, dobijem t na kvadrat je x na kvadrat plus 2 plus 1 kroz x na kvadrat. Ok? E sad, znači ovo je 1 plus, ok, e sad ovo ovde je zapravo t na kvadrat minus 2, što znači da je t na kvadrat plus 1 kroz x na kvadrat je jednako t na kvadrat minus 2. Ok, znači ovo je t na kvadrat minus 2. Ok, znači ovo je sad 2 puta t na kvadrat minus 2 plus 3 minus 16 je jednako 0. Ok, izvinjam se, ovde je 3t, ok. Dobro, 2t je odlično. Znači, ovdje imamo 2t na kvadrat minus 4 plus 3t minus 16. Jednako 0. Ok, i ovo nam je onda 2t na kvadrat plus 3t minus 20 jednako 0. Ok, 2t na kvadrat, 3t, 20, to, jednako 0. Dobro, znači da vidimo ovako. Imali smo 2x na kvadrat plus 3x minus 16, 3 kroz x, 2 kroz x na kvadrat, znači 2t na kvadrat minus 2, ok, plus 3t minus 16, ok, ja mislim da je sve kako treba. Dobro, znači rešenje ovde je t1, 2 je minus 3 plus minus b na kvadrat, minus 4ac, znači to je 4, 8, 5, 160, deluje da je fino sve, zato što je ovde 13, jel tako, znači minus 3 plus minus 13, podeljeno sa 2a, što je 4, znači minus 3 na minus 16, to je jedno rešenje minus 4, a drugo rešenje je minus 3, 10, tako 10, odnosno 4, 5, polovine. Znači, sad smo dobili koliko su nam t-ovi, jel' tako? E sad moram opet da vratim ovde da bismo izračunali x. Tako, znači, x plus 1 kroz x. Minus 4. X plus 1 kroz x, minus 5 polovina. Znači, x plus 1 kroz x, minus 5 polovina. E, dobro, znači, imamo x plus 1 kroz x jednako minus 4. Ok, to nam je t. Dobro, e sad, ajmo ovo da pomnožimo sa x, je li tako? Znači, x na kvadrat plus 1 plus 4x je jednako 0. Ok? E sad, znači, x na kvadrat plus 4x plus 1 je jednako 0 i x 1, 2 je jednako minus 4 plus minus b na kvadrat minus 4ac kroz 2, znači ovde nam je
12, to je 2 korena iz 3, znači minus 2 plus minus koren iz 3. Ok, što se tiče ovoga, pomnožimo sa x, x na kvadrat plus 1 plus 5 polovina x jednako 0, x1, 2 je jednako minus b, minus b plus minus b na kvadrat minus 4ac, što je minus 4, podeljeno sa 2. Dobro, znači ovde je 16, 9, 9, 4, 3 polovine, znači minus 5 polovina plus minus 3 polovine i ovde podeljeno sa 2 i vidi sad, znači koliko ćemo ovde dobiti, minus 8 podeljeno sa 2, to je minus 4, podeljeno sa 2, to je minus 2. Sad ovde imamo minus 5 plus 3, to je minus 2, kroz 2, to je minus 1, podeljeno, znači to je minus 1 polovina. Ok, znači to je plus 2, minus 1 polovina. Ne, izvinjam se, minus 5 plus 3, zapravo minus, minus 2, što je minus 2, sa 2 to je minus 1, da, i podeljeno sa 2 to je minus 1 polovina. Ok, znači ovo su rešenja, da vidimo da li je to to, znači 1 polovina, 1 polovina 2, e sad samo da vidimo, minus 5 polovina, da vidimo, da vidimo, da li se ovde, znači ovde je minus 3, da, boga mi je ovo 5 polovina, nije minus 5 polovina. Da, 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 da. Da, zato što ovde se dobije, znači minus 3 plus 13 kroz, znači to je 5 polovina, ok, i onda su ovde rešenja plus 2 i 1 polovina. Ok, i ovamo minus 2 plus minus koren iz 3. Dobro, to je dobro. Dobro, što se tiče ove druge simetrične načine, tu istu foru primenjujete, znači delite svojim x na kvadrat i onda formirate ovde izraze, tako isto kao ovo, znači delim s x na kvadrat, dobijem ovo, izrazim kao t na kvadrat minus 2, znači vidite ovako, i ovde, znači ovaj ovde izrazim isto kao 5t, minus 5t i ovaj ovde bude konstanta, dobro.